Dobra gura. Dobra gura. Čekaj, zašlo ispod lampe, tačno. Dve malo tamo ići sve. Čekaj. Teško je to. Ima još jedan djelo da više. Ajde. Ajde, kud idemo sad? Ja lagano, samo lagano. Ajde, šta je tu? Ma to se... Ma to se... Ma je, morao je proći. Siguran da to je stari. Ma je, ajde se sam... Samo lagano, samo lagano. Ja baš mislim da je brojko. Mi je krivo smislio, jel? Stani, ovog moram gore, to je. Neće. Pa ne mogu da on tu prođe. Ma je. Ti ni zajedno. Vidim dole po lednu, pravo. Ma je, tu, gde tam jefti mobitel, sada ga radio, to je.